Dobro jutro i dobrodošli. Ajde prvo da se svi predstavite. Ili ajde ti predstavi sve članove benda. Kreni od sebe. Evo, krenut ćemo od najbitnijeg, to je bubnjar Ivko Cakić. Danas je došao u skraćenoj verziji sa jednom udarnikom. Sa jednom udarnikom. Onda sljedeći Milan Luković, klavijature, bas gitara Nenad Spasić, električna gitara Petar Branković, ja sam Ivan Janković i naravno ispred svih nas... Kako se preziva ona sad? Pa ona je Suzana Branković. Suzana Branković, dobro. Slično kao naš gitarist. Jao, ma nemoj da pričaš. Da, slično, da. A sad si ih hodao. Jes. Da. Pa koliko to dugo traje već? Pa zvanično traje od maja. Mislim, kad kažem zvanično, mislim na ono što je na prezime, da. A traje duže. Koliko? Već par godina, čini mi se, 2 godine, ali tako? Alo vreme, leti, Bog te nas. Tako je, čestito. Dobro jutro i dobrodošli. I super ste raspoloženi, neku super energiju emitujete, to je mnogo važno. Jeste, pa stvarno je to, dugo smo zajedno. Prosto ljudi koji izlaze po klubovima već nas znaju. Radimo zajedno već 8 godina, bili smo u nešto manjem sastavu, nas 4, pa smo sad proširili bend. Inače, Skandal band je i pratio Beauty Queens dok smo postojale, nažalost više ne postoji. Čekaj, vi više definitivno ne postojite? Definitivno, da. Mislim, u svakom slučaju sarađivat ćemo vrlo verovatno na nekim nastupima. Mi ne možemo to da uopšte... Ali nećemo sigurno snimati ništa zajedničko. Znači, kao Beauty Queens ne postojite? Da. Dobro, a šta je s onim pesmama snimljenim? Ko to izvodi sad? Pa, slušaju se na radiju, eventualno ja izvodim sa Skandal bandom, Sanja verovatno sa Balkan Express bandom, Ksenija tu i tamo. Kad menja nas dve na svirkama. Dobro, ali ste ostale prijateljice, super se slažete, družite se i često možemo da vas vidimo da i sarađujete na nekim drugim projektima. Pojavljivat ćemo se mi na nekim promocijama naših kolega i zajedno i u sastavu ovom, ali u svakom slučaju, evo sad Skandal band i ja pripremamo uveliko album, ovo je da kažem, jedan od prvih singlova, a imat ćete priliku da vidite i naš prvi zvanični spot. I to danas u emisiji. Premijerno. Da. I hvala vam na tome. Sad, koliko vam je važno da se nekako žanrovski odredite? S obzirom da ovo što smo sada čuli, to jeste pop, ali ima tu dosta... Da, ima primjesa malo i R&B-a. A ima R&B-a, da. Ima malo i ovih balkanskih, da kažem, balkanske teritorije i tako da. Pa, u principu jeste, mnogo je bitno da se odredimo zbog neke, da kažem, naše publike koje će nas sutra pratiti, voleti i pratiti naš rad. Mada, u principu, mi jesmo bend koji onako, da kažem, šareno svira i na svirkama. Pa volimo da odsviramo i neku haos muziku, volimo da odsviramo i domaći pop rock, sviramo i narodnu muziku, pošto sviramo i proslave razne i razne klubove. Dobro, pa kažu ko zna da peva sve i da svira, jel da? Nema tu mnogo razlike, samo je bitno šta želite i šta volite. Dobro, šta vam je u planu? Sad slušamo pesmu koju? Pesma se zove Luta mi se, spot je radio Veda Djašarević, Braja je autor pesme, Saša Nikolić radio aranžman. Zahvaljujemo se svim prijateljima koji su učestvovali u izradi spota, u scenariju, u pomaganju oko glume, statistima. Kako je nekako bio glavni, ajde da kažemo, reditelj, čija je ideja? Veda Djašarević je praktično i direktor fotografije i režiser, a naš prijatelj Dragan Matković je scenarista i idejni tvorac čitave priče u spotu. Lepo. To ćemo videti sada. Da, i vrlo interesantna, stvarno zanimljiva priča, pošto baš onako spot kao neki mali film, ja sam spisateljica neke knjige, nisam u stvarnosti izdala knjigu, mnogi to pitaju, stvarno kao ja, super, napisala si ovaj. Tako da, nisam, da. Bukvalisti neka se nadaju da jesi. Da, neka. Ali ostaješ u svom poslu. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama što ste nas pozvali. Imali nešto novo. Verovatno će sada to ići mnogo brže, jel da nego do sada. Hoće. Hvala na gostovanju. Hvala. Vama hvala na pažnji. Mi se vidimo ponovo od ponedeljka. Doviđenja i prijatno.
Luta mi se tvojom dušom, tvojim srcem, tvojim usnama. Po svakoj bori lica tvoga sad bih lutala kao nekada. Luta mi se tvojom kožom, tvojim tragom, tvojim snovima, gde sam bezbroj puta prošao ovih godina. Opet bih lutala milion koraka, od nemila do nedraga, a samo jedan je što me deli od tebe. Milion oblaka, a samo jedno sunce što nas greje oboje. Nije moje ni tvoje, podelili smo grad i ulice i ljude i mostove i reke, jednom već. Podelili smo sve na moje i na tvoje i pružili smo ruku, dali reč. A šta je reč kada tela govore? Luta mi se tvojom kožom, tvojim tragom, tvojim snovima, Gde si bezbroj puta prošla ovih godina. al opet bih lutala. Milion koraka, od nemila do nedraga, a samo jedan je što me deli od tebe. Milion oblaka, a samo jedno sunce što nas greje.